Tako da ne bih... Dobro jutro, kada krene emisija Ćaskanje, a mi već pre nego što se kamere uključe smo u već lepom Ćaskanju, onda naši gledalci znaju da mogu da očekuju jednu divnu i spontanu emisiju. Slobodan Paunović, današnji gost, slikar, jedan od onih koji vam ulepšavaju svaki dan u videogaleriji i jedan od onih čije slike, baš zahvaljujući videogaleriji, možete i da kupite. Opet da ponovimo, videogalerija na SOS kanalu osmišljena sa ciljem da se malo zaleče duše ovog naroda u Srbiji koji je, imam utisak, pomalo više ogrezao u kič i šund i ona priča koja stoji da kada se štedi na kulturi, onda se to odrazi i na naciju. Dakle, mi danas nećemo štediti na kulturi, pokušat ćemo da i kroz slike Slobodana Paunovića koje ćete gledati dok razgovor teče, vas malo vratimo u neko lepše vreme, u vreme kada su se prave stvari cenile, a nadamo se da će to lepše vreme uskoro ponovo i doći. Slobodane, dobro mi došli. Dobar dan i želeo bih prvo da pozdravim sve gledaoce i ljubitelje SOS kanala. I ljubitelje lepih slika. Ono što često naši sugrađani imaju taj strah je da kažu, jao, pa ja se baš mnogo ne razumem umetnost, pa sad kako bih ja uopšte mogao da kupim neku sliku? Suština umetnosti nije da li se razumete ili ne razumete, već kakav to utisak ostavlja na vas i da li vam dan počne lepše kada ustanete pa pogleda tu sliku i da li ta slika ima dubok smisao i daje vašem životu. Da li su to bile i neki deo vodilje kada ste vi još sa 19 godina krenuli da slikate? Pa, kako da vam kažem, ja sam slikarstvo i grafiku završio na arhitekturi i bio sam u školi pre toga Sergeja Jovanovića. Kasnije sam bio jedno vreme asistent kod njega. I polako ulazeći u taj svet, ja sam shvatao neke stvari koje su mi kasnije definisale moje opredelenje u umetnosti. Tako da, postoje, u stvari ja sam primetio da postoje, zaključio u stvari da postoje nekad dva sistema koji jedan drugog isključuju. Sistem logike, uzročno-posledične kauzalne logike na koje je bazirana nauka i emocije. To je kao santa leda, recimo, ovaj jedan deo iznad vode, to je logika, a ono drugo sve dole, to je emocija. Znači, čovjek, shvatio sam da je čovjek pre svega biće emocije, koje do sada nisu uspjeli da tim logičkim sistemom da dokažu ili objasne. Ali, znači, to je prava priroda čoveka i da onda sam u tom kontekstu shvatio da moje opredelenje će biti u tom pravcu, znači, bazirano na doživljaju, na emociji. Kada slikate, pretpostavljam da to što dolazi i ono što prenosite na platnu je vaša najdublja emocija i kada ta slika bude gotova, da li prepoznajete početnu emociju? Odakle ste krenuli? Pa to je lepo pitanje. Znate zašto? Zato što ima raznih razmišljenja u tom pravcu da ja smatram da pre svega onu ideju ili impresiju ili doživljaj koji umetnik ima, treba da se trudi da je prenese na platno. A suprotno tom razmišljenju ima razmišljenja da slikar krene, pa šta ispadne na kraju. Znači, taj doživljaj koji je, znači ja govorim o impresionizmu, jer to je moj pravac, koji, sada od impresionizma ovog trenutka možemo to kasnije, znači, ovo što ste pitali, znači, ta slika treba da ispadne prema one poteze da izvlačim koji će da dočaraju taj doživljaj, odnosno atmosferu te slike. Primetila sam i to je ono što mi se kod vaših slika dopada. Vi nas vratite u epohu.
I to je neverovatno. Ja kada pogledam neku sliku vašu, imam utisak da je slikao slikar iz 19. veka. Je li to možda uticaj učitelja ili je to ono što sam upravo rekli, što ste pronašli duboko u sebi? Kao neki vremenski vrtlog. To je isto meni zanimljivo pitanje. Mi se nismo pripremali za ovaj razgovor, što je vrlo značajno. I ta pitanja, vidim da ste vi pratili neki deo tog mog rada. Znači, kako da kažem, to su neka stanja, da kažem, slikara, odnosno, da kažem, u slučaju mene, kada tu atmosferu slike želim da dočaram na jedan određen način. Znači, ako je slika, odnosno, radio sam stari Pariz iz 1800. neke godine ili stari Beograd, znači, želim, jer nemam, naravno, ja nisam iz tog perioda, znači, morao sam da radim prema nekim fotografijama, ali sam želeo da, znači, fotografija je fotografija, ali atmosferu, znači, koja bi trebalo da meni, koja meni je prisutna doživljavajući to vreme, znači, vreme tog perioda sam želeo da prikažem u jednoj slici i ukoliko sam u tome uspeo, eto, ja bio bih zadovoljan. Znači, to je suština. Znači, polazim od tog... Jedna vaša slika, dama pored prozora stoji. Dakle, ta epoha, upravo od njene odeće, ona oslikava jedno vreme. Imam utisak, izraz na licu i pogled kroz prozor. Dakle, to su stvari koje vi sa slike možete vizualno da doživite. Ali prosto tu njenu emociju koju ona ima na licu, to je opet vaš senzibilitet. Naravno, naravno. Ja, recimo, evo sad vam kažem samo da impresionizam, postoje ti, znači, razni pravci koji su u slikarstvu, odnosno u slikarstvu umetnosti, odnosno u slikarstvu prisutni. I ja sam sebi definisao impresionizam iz razloga što je impresionizam pravac koji u sebi ima samo oni, odnosno, mi, da kažem, impresionisti, govorim sad o onim začecima impresionizma, tu se ne može vidjeti nešto ružno, loše, neke morbidne scene krvi ili nekih takvih negativnih emocija. Kod impresionista vidite samo nešto što je životno, lepo, prijatno i oni su vidjeli, znači, lepšu stranu života, što je meni vrlo značajno. Ali ipak, evo da vas prekinem, ja sam kod starca sa lulom videla tu jednu težinu na njegovom licu, nešto što odražava neko vreme koje je iza njega. Dakle, i to je trebalo utkati u tu sliku. Tako je. Mislim, to je, znači, trenutak slikar, odnosno impresionista, ima, u stvari, je uspeo. Ako uspe taj trenutak da pretvori u večnost. Znači, u tome jeste, ako je to uspeo, onda je taj doživljaj toga trenutka veoma značajan. Vi ste živjeli i van granica ove zemlje, boravili i slikali. I upravo me zanima, jeste li osjetili i mentalitet naroda? Recimo, slikali ste često u Parizu, slikali ste u Italiji. Dakle, da li se kroz slike prenosi i taj mentalitet? Pa da vam kažem, znate kako, ja kada sam u nekom prostoru, odnosno u nekoj gradu ili tako dalje, koji je bilo gde, da li je to Beograd ili Pariz ili, ne znam, Venecija ili Trst ili tako, nije sad to, ja prosto, ne znam kako da kažem, osjećam tu neku atmosferu svakog pojedinog grada, čak i nekog manjeg mesta, sela ili šume ili nekog prostora, bilo koga, tako da nezavisno od drugih, da kažem, utisaka, ja imam svoj neki senzibilitet prema tom prostoru i doživljavam ga na neki svoj način. Tako da mi je
u tom kontekstu značajno da prenesem to tako što ja doživljavam. Dosta je si, da kažemo, voda privlači, bilo da je reka, bilo da je more, bilo da je... Ima li prosto i tu neke simbolike, nekog smiraja, nekog prostranstva, otvorene, široke duše? Mislite na more ili uopšte na vodu? Na more, pa možda čak i na reku. Dakle, nešto što teče, nešto što predstavlja simbol možda života ili možda niste u tom pravcu ni razmišljali. Pa znate kako, ja sam dosta dugo izlagao na Svetom Stefanu, u art galeriji na Svetom Stefanu. Kad se spomenuli more, onda u Maestralu, u Miločeru i tim raznih hotelima dole, Stari Splendida, Hotel Avala, Sima Milošević u Novoj fazi i tako dalje u Igalu. Tako da more kao jedan, da kažem, motiv je vrlo interesantan. I voda kao voda je naravno ima svoju dimenziju, ali takođe i ravnica, recimo, ili planina ima nešto što je u sebi možda odražava neku svoju, izražava, jer priroda sebe izražava, kao i ljudi. Izražavaju se, samo treba to osjetiti, doživjeti taj način izražavanja prirode. E, upravo to je. Imam utisak da živimo u vremenu kada nemamo prosto prilike, želje, pa možda se često vadimo na to da nemamo vremena, da posvetimo pažnje prirodi koja se i menja i koja na neki način utiče na nas. Međutim, vi vašim slikama uspevate da uhvatite taj trenutak i promene i godišnjeg doba i onoga što priroda pokušava da nam poruči. Pa vidite, na to pitanje sad ovako, ja sad sam to i sebi postavio, ako je stvaralac, tvorac, odnosno Bog, stvorio prirodu i nas, ukoliko verujemo u to, ona nam poručuje, u stvari prikazuje u tim trenucima kada mi to budemo spremni da možemo da... prikazuje Bog kao sinonim za ljubav. Hoću da kažem da svi ti prostori i ljudi i tako dalje po meni imaju u nekim trenucima kako bi vam to objasnio takav senzibilitet da možete da osjetite tako nešto što možete kasnije da prikažete taj trenutak. Znači da je to neka pozitivna energija, hoću da kažem. U svakom slučaju, tako da slika kao fenomen za mene treba da ima baš tako neku vrstu energije i da je u funkciji čoveka, da ne treba da bude neki tumač ili prevodioc koji će da objašnjava tu sliku, nego slika treba sama da govori o sebi. Znači, da nije pisana nekim nerazumljivim jezikom za svakoga čoveka. Znači, i neki needukovan čovek ili svako živo biće koje ima emocije da može da to doživi. I da se prepozna, možda identifikuje sa nekim trenutkom u kome je umetnik tu sliku stvarao. Jeste. Dakle, ono što mi vidimo i što možda nekada želimo da predstavimo na platnu, a nismo vični jer prosto nemamo prevashodno od Boga dat talenat, a onda i umešnost i umeće da to uradimo, onda to uradi slikar, a mi u toj slici treba da uživamo. To se postiže samo, to što ste sad rekli, niko ko nije isprobao, možda neko je veliki talent, ali nije probao. Ja sam kod gospodina Sergeja Jovanovića, nažalost pokojnog, bio jedno vreme asistent i zato je uvek drago da čovjek u sebi otkrije te mogućnosti koje bi možda imao da se počeo da bavi. Ovo sad kada kažete da ste bili asistent, ja imam utisak i to je naravno tako i bilo u epohama i u godinama, vekovima koji su za nama, da se slikar je nastajao tako što je bio asistent, tako što je gledao, što je učio od nekog prethodnog slikara, onako priča kako ide majstor. On ima svoju školu. Upravo to, ili školu, ili ovo je naša poslednja vest, da vas ne zvoni. Dakle, imam utisak da je tada taj slikar umeo na pravi način da se posveti, da prepozna, da vas možda usmeri. I koliko sada imate utisak da je on
upravo uspeo da iz vas izvuče ono? Ne, vidite, samo da vam nešto kažem. To je sad jedno pitanje, vrlo interesantno. Vidite, hoću da kažem ovako, da taj pedagoški rad, ja sam za tako nešto da u slikarstvu, to je zanat u stvari, na neki način, treba naučiti neke osnovne, da kažem, postulate, a onaj vašu personu, vašu ličnost ne treba neko da izgrađuje, nego sam slikar treba da zadrži taj svoj identitet u svom izražavanju. Jer sam primetio da dosta toga ima, recimo, čak i na nekim akademijama, da nekim nemuštim jezikom baš se događa da tako neko nameće svoje shvatanje o svemu, o umetnosti i tom učeniku. Na kraju vidite da je on faktički postao taj učitelj, a nije onaj svoj. Ali pravi učitelj, imam utisak, on prosto pronađe učeniku ono što je njegova suština i pomogne mu da to izvuče na površinu. To je, vidite, to su osnovne stvari. Ja kad sam tamo bio, sad samo da vam objasnim, to je da naučite, recimo, o tom spektru boja, o valerima, o kompoziciji i tako dalje. I onda, kad vidite neki motiv, vi sami sebe tu pronalazite. Znači, nije stvar da ja sad namećem ili neko meni ili da neku nešto svoje, nego da sam slikar, jer već ako neko nameće nešto svoje, onda više to nije njegova slika. To je već neka kompilacija. A može li učitelj da utiče na samopouzdanje i da li je u tom smislu vaš učitelj bio podsticajan? Meni je bilo drago, zaista, ja sam, mogu da kažem, utkao je tu ljubav ka slikarstvu. Jer ja relativno nisam još definisao bio kod sebe, ja sam to okrenuo, ali sam zavoleo, da kažem, za tih mesec i po dana koliko sam bio tamo. I on se dosta pohvalno izrazio, što sam ja gledajući, malo sam se čudio da je on tako govorio. Meni je to bilo malo, jer nisam bio zadovoljan sa tim nekim stvarima, pa sam onda hteo da pokušam da konkurišem na arhitekturi i uspeo sam. I onda je to za mene otvaralo sve neke nove vidike i na kraju sam ja to, ali sam nisam, posvetio sam se samo slikarstvu. Jer moji roditelji nisu dozvolili da konkurišem na akademiji zato što su smatrali da je slikarstvo jedna avantura. Ali sam, eto, ja ipak odlučio da krenem tim putem. Ja sam tražila u vašim slikama neke pravilne geometrijske oblike, nešto što asocira na arhitekturu, na tu njihovu, kako bih vam objasnila, rigidnost u crtanju, u svemu da mora da bude po pravilima. Vi prosto nemate to. Pa znate kako, naravno, mene privlače ti urbani motivi, da kažem, i ta atmosfera gradova, ali naravno to nije, tu ima nekih perspektive, ne znam, ali nije to uopšte bitno da se zadrži baš ona precizno, onda to već nije umetnost. Nego dočarati taj prostor na jedan takav način da to bude takav da nije, da nemate krutosti, kažem, u tom pogledu. A jeste li se opterećivali stavljanjem slika u određene cikluse? Da li vam je to bilo važno ili ste smatrali da u određenom trenutku vas povuče ta emocija pa slikate prosto po... Tako je. Mislim, videli ste, ima tu raznih motiva. Motiva i načina koje sam ja, čak i fobističkih. Ali bitno je da sam zadržao tu koncepciju tog izražavanja. Sad ću da navedem jednog slikara koji je rekao jednu misao koja je vrlo bila interesantna i značajna. Ovako, jednoga dana jedan od nas je izašao iz mraka. A to je Renoir rekao za Monea. U stvari, taj spektar boja je promenjen u odnosu na periodi pre toga. Znači, impresionisti su bili, sad da ne bih mnogo dugo o tome, bili su jedno i vreme nesvaćeni, ali se kasnije shvatilo i tako dalje, da je to u stvari jedan
senzacionalni način i da je to jedan vanvremenska kategorija, da kažem, po mom isto shvatanju, u istoriji slikarstva. I neću da kažem da mi je žao što se pokušavalo sa nekim novim pravcima, koji evo do danas nisu imali nekog većih, da kažem, efekat. Čak se, ne znam, i u tim tumačenjima, da kažem, ili prevodima. Mislim, opet da kažem, u nekom ubeđivanju... Na koji pravac konkretno mislite? Ubeđivanjima da je ružno lepo, pazite, da čak i... To mi zvuči kao kubizam neki, ili tako? Pa tu je istraživanje materije i tako puno toga ima što ja nisam zato. Ja recimo uvažavam svako razmišljanje, ali sam ja lično shvatio ovo što sam možda rekao, da je emocija najznačajnija u svemu tome i da ta pozitivna energija i da je slika u funkciji, treba da bude u funkciji čoveka i prostora i da na taj način u kome se nalazi širi neku prijatnu emociju i pozitivnu, jer i deca, i gde sam negde čuo, to je vrlo prihvatljivo za mene, odrastaju u tako nekim prostorima, da čak postoji neka moralno-etička odgovornost kod mene, jer danas i uopšte vremena su puna nekih šokova, nekih teških senzacija, nekih loših depresija i puno toga. Ali složit ćete se, ta moralno-etička odgovornost je prisutna i na SOS kanalu. Upravo u plasiranju javnosti ono što bi trebalo da bude negde ideja vodilja u njihovom životu. Ja sam baš to teo i da kažem u uvodu, ali evo mogu i sada, da je zaista jedna veoma lepa, da kažem, ideja zasnovana na SOS kanalu, na ovom sadržaju, gde se slikarstvo i kao sadržaj programa. Jer mnogi programi u sebi imaju baš tako, bombarduju nas prosto nekim šokovima, stresovima, nekim teškim senzacijama. Pretparačkim pričama. Pretparačkim pričama, lokalnog karaktera i ostalo, taj nivo koji je postao maltene nametljiv. Jer, na primjer, kad to je negde, se kaže, kada se 10 puta ili ne znam 100 puta izgovori nešto što... Gebelsovski, što je laž, postaje istina. Postaje istina, znači ljudi su takav... Manipulisanje s masama je vrlo značajno, ljudi to možda znaju. Neki, pa to u funkciji svog, ne znam, ideološkog ili ne znam kog karaktera, žele da tako nametnu neke... Ali to nije u duhu zdrave nacije. Nije u duhu sporta, nije u duhu pozitivnih misli, pozitivnog. Tu bih naveo i oca Tadeja, ja sam veoma njegov, da kažem, fan. Kakve su ti misli i takav ti život, je li tako? Ja sam baš u tom smislu. Tako da i taj feng shui, znači gde živim, u kom prostoru, ako stoji nešto što je morbidno, što nije dobro, to deluje na emocije ljudi. I u tom smislu govorim da moralno i etičku odgovornost treba da postoji kod ljudi i kod slikara. I taj spoj mi se dopada slikarstva i sporta, jer u tome se vidi nešto što je zdravo. U zdravom telu, zdrav duh, nije dalje uopšte. Jer slikarstvo, mislim, u ovom karakteru kako ga ja zamišljam, u pozitivnom smatram da tako treba da širi neku pozitivnu energiju, neku prijatnu energiju. Čak su Japanci dokazali, to sam negde pročitao ranije, da i biljke, ako im se muzika pušta prijatna, da te biljke mnogo dobro uspevaju, za razliku ako im se pusti neka iritirajuća muzika, onda venu. Tako i ljudi isto. Samo što možda nisu svesni odmah, ali to nije... Ne, pojavio se jedan moment u kome su ljudi prosto pravdali novcem da nemaju dovoljno novca za ulaganje u kulturu, da se nema novca za otvaranje galerija, da se deca nekako... Evo, ja znam generacije koje nisu ušle u Narodni muzej.
prosto generacije dece nisu ušle u Narodni muzej jer im Narodni muzej zatvoren. I hoću da vam kažem da se u tom smislu ne radi da se ta deca duhovno prosto izdignu iz ovog, mogu slobodno da kažem, taloga u kome se trenutno nalazimo. Mi smo stvarno pokušali kroz videogaleriju da predstavimo deci da postoje slike koje su mimo njihovih mobilnih telefona, da postoje slike koje su mimo fotoaparata, da postoji neko ko određenu situaciju doživi i on je prenese i vi onda svakoga jutra kad ustanete tu energiju sa te slike upijate. E, tako je, tako je. Znači da čak postoji neka vaspitna uloga u tome kod dece. Jer to što ste vi rekli, zaista je veoma značajno. Mediji imaju veoma veliki uticaj na psihologiju mase. I onda, kažem, to opet ta moralno-etička odgovornost kod kojih, eto, i u slikarstvu ima toga da postoje razni pravci koji će naći razne opravdanja zašto rade ovo ili ono i tako dalje. Nekad, eto, ne doživljavamo takve neke iznenađenje. Uvek ima objašnjenja za sve i svašta, ali vreme pokazuje, kao što je Beethoven u muzici, kao što je Dostojevski u književnosti, kao što je Monet i ostali u slikarstvu, to su imena koja ne treba tako olako zaobilaziti. I danas, u današnje vreme, ne znam da li u svim tim pracima ima i ole je nekog koji nešto tu se radi, ali to su sve, ne znam zbog čega se tako radi, to je možda ne bih tražio sad objašnjenja, ali pretpostavljam da ti ljudi koji rade, oni znaju, ali to nije pravi put. Definitivno nije. Međutim, evo ja kada sada gledam i vaše slike i kada gledam slike slikara koji su u našoj videogaleriji, se slažem u jednoj stvari, a to je da vi niste odustali. Evo Cafe Paris, to je jedna od tih slika, ali tako, gde sam pričala da postoji epoha. Ne, nego nisam znao da se mi čujemo isto. Da. Evo ljudi imaju prilike, naši gledalci, da prate ove slike. I evo, upravo dakle, kod toga, dopada mi se što je jedna grupa ljudi shvatila da nije još vreme da se dignu ruke od ove naše nacije, je li tako? Treba im plasirati slike, ne treba odustati, ne treba se povući. Pričamo često i o galerijama koje su ovde u Beogradu, kojih možda nema u dovoljnom broju. Da li se slažete s tim da je ta sfera umetnosti malo zapuštena? Tako da, uopšte, generalno to što kažete, kultura i prave vrednosti su danas dosta se zaobilaze, da kažem, ili ne znam, već neku težu reč ne bi se izgovorio, da traže se, to materijalno je preovlađuje. Znači, ta duhovnost koja je ranije krasila i bila je ovako dosta ljudima ulivala neku, da kažem, spontanost ili ne znam već kako da put ka nekoj sreći kroz tu duhovnost, sve više ljudi izgleda pod uticajem tog načina razmišljanja, maltene zamenjuju, moneta postaje Bog. Znači, veruju, oni stalno u glavama misle novac. Međutim, ja kažem, novac je, moje lično mišljenje, potreban, ali ne da postajemo robovi tog novca ili materijalnog. Kao što postoji jedna japanska poslovica, sad, eto, mogu bi da kažem, ovako zapamtio sam, ko pokušava da uhvati svoju senku, misli se novac, to nekada neće moći. Znači, da dođe do kraja, da bude zadovoljan. A ko radi svoj posao, koji voli sa ljubavlju, uživanjem, zadovoljstvom, njega će novac da prati kao senka. Znači, onaj koji može da bude zadovoljan sa malo, ta je sreća, naravno, nije ni protiv bogaćenja, ali da radi ono što sa ljubavlju, što voli, a ne da se stalno u glavi, da zamenjuje to materijalno sa duhovnim, da mu to bude prioritet. Što ja lično mislim da nije put ka sreći preko tog materijalnog. Čak obrnuto. Upravo to i jeste suštine. Evo, u ovih 30 minuta mi smo uspeli da predstavimo i vaše slike i vaš način razmišljanja. A zašto smatram da je prosto došao trenutak da zatvorimo ovaj razgovor? Upravo zbog toga što ste na samom kraju rekli najvažniju životnu poentu,
a to je da bi trebalo malo manje da razmišljamo o materijalnom. Rekli ste sami, nije zanemarljivo, ali ne treba apsolutno da bude prevashodno. I da se okrenemo možda malo introspekciji, da zavirimo malo u sebe, nije to toliko strašno, i da prepoznamo i umetnosti i umetnike na pravi način. Pa, kako da ne, ja sam isto zato kažem, neka poruka da kažem, evo ja sam ujedno hteo da pozdravim ponovo sve ljude koji se bave sportom, sve sportiste i bivše sportiste koji su dobar primer, zdrav primer, i sve oni koji šalje tako pozitivno neku, emituju neke pozitivne misli i kroz svoj rad ili tako dalje. Tako da, da sad citiram opet, ne znam neki, ili da približno kažem da dobro pobedi zlo, da ljubav pobedi mržnju, da prave vrednosti pobede one koje nisu prave vrednosti. Sportskim terminom da kažem, nije bitno koji je rezultat, da li 1-0, 2-0. Važno je učestvovati. Važno je pobediti. I da se napravi neki raj iznutra, da napravimo svoj naš raj, znači sa takvim shvatanjima, i da budemo deo tog filma i da pokušamo da ga gledamo i da učestvujemo uživo u njemu. Hvala Slobodane mnogo. Ja ću naše gledalce podsjetiti da u našoj videogaleriji kreću uskršnja sniženja, dakle ne samo u procentima, već i u činjenici da na jednu kupljenu sliku od videogalerije drugu dobijate na poklon. Dakle, eto, SOS kanal izlazi u susret i našim gledalcima koji prate videogaleriju i javljaju se na brojeve telefona koji u tom trenutku imaju na ekranu. Još jednom hvala mnogo na gostovanju. Hvala i vam. Ostanite uz program SOS kanala. Prijetno.